Imala sam svoj salon, pa nisam mogla da kupim parfem od 500 evra. Milica posumnjala u Jovanin moral i ljubav prema Stefanu, pa priznala da ga žali, zaslužuje bolje, nije mogla više da ćuti. Kad su se zadrugari smirili i spremili za popodnevnu dremku, Milica Kemez, prišla je Sandri Rešić, pa su zajedno ogovarale Jovanu Ljubisavljević, ja realno gledam, da bih kupila parfem od 500 evra, moram da zarađujem oko 5000 evra. Ja sam imala svoj salon, pa nisam kupila parfem od 500 evra, maksimalno 100. I da je tako kako ona priča, koga boli kuvac, a ona to meni konstantno pominje, to je ružno, samo se upali, da ja ne bih rekla istinu. Ona njega okreće protiv svih, žao mi je njega, mislim da zaslužuje bolje, govorila je Milica, i ja. Ona se plaši da je ne ostavi, rekla je Sandra. On je znao, šta će biti, nije glup, Jovana je samo pala na tom testu. To sam ja juče i želela da objasnim, jer se on zalagao za nju, i očekivao je da će i on, komentarisala je Milica. Za najnovije vesti iz realitija kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.